Veče, Prokuplje. Prokuplje, jel pozdrav, da? Pozdrav, Darko. Pozdrav. Da nije Valentina. Pozdrav tebi, publici i svima u studiju. Hvala ovako, najviše. Ovako, da kažem nešto... Kako se zovete, pre svega nam to Verica. Recite? Verica. Dobrodošli, Verica. Hvala, bolje te našla, Darko. Izuzetan si voditelj, realan. Stvarno ne znam šta da... Koje pohvale da ti dam? Slobodno, ako se setite još neke slobodne nešto. 72 godine imam. Hvala. Stvarno... Koliko? 72. Svaka čast. Sa vama sam... Hvala na tome. Od početka emisije do ujutru pratim vas i stvarno sam imala želju da uđem u zadrugu, da budem sa vama. Makar plati i one sudove tamo i ono suđe za njima, ali da bi bilo... Nemojte to da radite, neka to rade ovi mladi. Na što oni... troše energiju? Troše na neke tamo stvari. Pa kad puca se od energije, u spavaćoj sobi, u krevetu, preka puci u kuhinji, zar ne? I pratiti vas. Da. Svakako. Eto, prijavite se, stiže zadruga 7 elita, pa što da ne? Pa nisam ja baš za elitu, Darko. Pa dobro, dajte da vidimo da procenimo. Eto, gospodin Marinković je elita. Ovako, on kaže malo pre da je bio bitan u zadruzi, da sve to, ali bitan u zadruzi, da sad pri svoji dete od 5 godina koje neko očuvao, razumete? Dobro. Ja čuvam dete 8 godina, samohrana majka koja je bila zlostavljana. Anu podržavam izuzetno, ali sad da mi neko uzme dete, ne znam kako bi reagovala. Ali koliko sam ja shvatio, evo Ivan će vam objasniti, možete sa njim da komunicirate. Mislim da se ne radi o oduzimanju deteta, nego prosto o Ivanovom uključivanju u život tog istog deteta. Znam sve, ali on hoće prezime, hoće sve, moje dete ima prezime, očevo i sve, ali neću o tome. Njegova žena ga prohvalila da pije, poslala mu opomenu za rođendan i ne znam. Ne znam zašto je mrzeo Anu. Zašto je mrzeo Anu? Da. Evo da ga pitamo odmah. Neću da ga, ne želim, ali videla sam da Ana čuvala svoju decu sa nekim čovekom. A zbog čega ne želite da direktno komunicirate s Ivanom? E, vidiš, to se meni ne dopada. Ja volim kritiku slobodno. Mislim da na vrlo jedan pristojan, dostojanstven način možete vi da postavite pitanje koliko god vi bili na isto mišljenik Ivana Marinkovića da vam on odgovori. Gledala sam non stop. Ja sam gledala. Non stop. Ali sam videla da Ivan nije voleo Anu. Stvarno nije voleo. Tako da, evo sad gledam, isto priča za Zvezdana i za Anđelu. Ne znam šta da kažem. Pa vidim da ne znate šta da kažete. To jeste problem. Ja bih voleo da čujem nešto konkretno. Evo, pokušavam baš da skapiram. Ajde. Da ste potpuno... Kao da ste se, neću reći, uplašili toga da mi postavite neko pitanje, jer sve ovo... Nisam se uplašila, ne. Pa evo, ja ću onda, s obzirom da... Evo, saslušajte me. Vidim sve sa detetom od 5 godina koje je Marija očuvala. Dobro. A sad izbacuješ slike i slikaš se sa detetom i koje je... Pa, je li to loše? Pa nije loše. Jel treba i dalje da ne brinemo njemu? Ne, treba da brineš, ali sad brineš posle 5 godina. Gde si bio do 5 godina? Nisam bio prisutan. E, pa to je to. Ništa novo niste rekli. Ništa novo niste rekli. To mislim da i vrapci na grani znaju. Pa dobro znaju, ali ja moj mišljenje... Ne, prihvatam kritiku, okej. To je moje mišljenje. Ali to je samo nešto što je ponavljeno. Nije ti bilo nigde 5 godina, a sad dete koje se igra, koje samo vodi o sebi, malte me. Slažem se. Ja sam rekao da... Da, nekako, ne znam ni kako ću da se zahvalim kompletnom ovom projektu, zato što je to jednostavno tako spontano. Ja nisam to očekivao, niti sam imao uopšte predstavu da će to sve ovako da izgleda. Mogu samo da se zahvalim i šefu i šefici, a i dragom Bogu što je ovako sve ispalo, jer bolje od ovoga stvarno ne može. Ali htio sam da vam kažem da ne vidim konekciju vašim tim obraćanjima Darku, a indirektno meni, zato što rekli ste... Kao Ivan nije bio dobar otac, okej, to svi znamo. Ma nisi se pojavio uopšte. Ali to već treći put ponavljate, okej, to smo konstatovali i apsolvirali. Onda ste na kraju ispada, ja vrlo pomno slušam i gledaoce, onda na kraju ispada da je poenta vašeg uključenja bilo to da mi kažete kako ja mrzim ili ne volim Anu Ćurčić. Da, reći ću vam, slobodno me to pitajte, ne volim je, mislim da je jako loša osoba.
Nisam to mislila. Mislila sam gde je Ana čuvala svoju decu, a ti sad si... Ali ja se nisam poredio, gospođo, evo, izvinjavam se, ja se nisam ni jednog trenutka poredio, niti želim da se poredim sa Anom Ćurčić ili sa nekim, jer to su retki slučajevi. Jeste, Ana je čuvala, kako kažu, svoju decu. Za Ivana se zna da nije čuvao Željka. I evo, pobedili ste me u tome, priznajem. Ja Anu ne osporavam u toj situaciji, osporavam i mnogim drugim. Ja to ti kažem. I ako je vaša pobeda, ili Anina, zato što je... Nije moja pobjeda, ali eto... Pa dobro, prednost. Što prošli put, kad si... Meni žao što sad Zorice nema u studiju, zato sam se javila, ali prošli put mislim da si očito bio pod dejstvom alkohola. Dobro, to imate pravo da mislite sve. Mislim i tvrdim, ali po onim pretnjama Zorici i sve ono, stvarno ne znam. Dobro, imate pravo, slobodno. Zaslužio si i ono kupanje i odvorice i sve to. Ako se tako ponaša, onda okej. Ako vi to podržavate, ja nemam ništa protiv, stvarno. Da, lako je vređati, lako je svakog, ali trebaš se postaviti na nečije mesto. Znate šta je problem? Ja nisam neko ko ne trpi kritiku i koji ne trpi vređanje. Ja sam neko ko je doživio u ovoj zadruzi mnogo vređanja. A isto nisam neko ko nije uvredio daleko od toga. Nije Ivan poznat kao neki akademski građanin. Ja Zoricu jako poštujem i mislim da ona ima neko aristokratsko držanje, onako aristokratsku facu. Mislim da liči na trojanskog konja. Ali to sad ništa ne menja situaciju, kapirate. Zorica nije neko ko bi trebao da bude pohvaljen sa vaše ili sa nečije strane. Jako, kažem, poštujem vaše mišljenje, jer je Zorica neko ko... je mnogo, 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 mnogo više od svih ostalih u ovoj zadruzi vređala drugi ljudi. Ama Zorica je bila, Ivane, Zorica je slušala Anu. O, Zorica je noć... Što me niste pitali mišljenje o tome onda? Pa čekaj, ali Zorica, ti si... Zorica je slušala Anu. Zorica je trpela njene priče, sve te koje ona nije mogla da iznese u javnost zbog nekog gospodina tamo, koji je nju napadao. Tako da, stvarno... Aha, hoćete da kažete da je Zorica bila produžena ruka Ane Ćurčić? Normalno, jest. Pa dobro, ovo meni ide u korist. Što tebi ide? Pa ide u korist. Zorica je sve slušala Anu. Šta Ana trpela, a vi niste znali. Stvarno, niste znali šta... A kako vi znate, gospođa? Šta je Ana trpela što mi nismo znali? Evo, pitamo, lepo pričamo. Pa niste vi znali šta ona priča sa Zoricom. Ali to što ona priča, to ne znači da je istina. Ja sam tamo uvek govorio. To što je Ana iznosila iz njenog života sa Zvezdanom, a moram iskreno da vam kažem da sam čuo napolju sa nekih mnogo neutralnijih strana da pola od toga nije istina što je Ana pričala. E pa ja sam čula nešto dosta toga o tebi, ali ja neću... Šta ste slobodno reći? Ja sam čula nešto da te Jelena kritikovala da piješ i da sve to. Sve što znate o Ivanu Marinkoviću, ja mislim da ne postoji... Pa mogu slobodno da kažem, možda postoji 10% populacije u Srbiji i regionu da ne zna nešto Ivana. U mom životu se sve zna, ali nema, Darko, stvarno stvari koje se ne zna u mom životu. Tako da slobodno recite ovo što ste rekli, apsolutno ste u pravu. Apsolutno ste u pravu. Kao što ste vi u pravu, tako je bila i Jelena u pravu. Ili imate možda još neko pitanje za Ivana Marinkovića i da li ste možda posle ovog telefonskog uključenja promenili mišljenje njemu na gore ili na bolje? Ne, ne menjam ništa zato što je dvoje dece. Nema komunikaciju, sad je sklopio komunikaciju sa malim Željkom. Ne znam, stvarno ne znam šta će dalje da bude, ali uze dete od 5 godina koje je odhranjeno i ko neko Marija nije spavala i sve. Znači, čuvala dete, a on sad bori se za starateljstvo. I to ste pogrešno čuli. I da, to sam zaboravio da vam kažem. Malo pre ste rekli na početku da ja, ne znam da li ste dobro čuli, ja ne želim da se borim ni za kakvo starateljstvo, to jest ne želim da... Već samo da želiš da budeš prisutan u životu deteta, da se viđate i da provodite. Da, mislim da je gospođa rekla na početku to nešto za prezime, niste onda dobro razumeli, ne želim. A nije sve jedno isto. Ivane, slušaj me, nije sve isto. Dobro, evo imam pitanje za vas. Da li bi vi bili srećni, s obzirom da niste neko ko mene podržava, a to imam, mislim, imate pravo, da li bi vi bili srećni
da ja više nemam kontakt, da bi mogli eventualno nekome vašem u komšiluku koji kažete evo, bila sam u pravu, on laže. Ne. Ja imam onda... taj problem u kući. Ja imam taj problem u kući. Aha. I moje dete ide tamo kod oca. Ali nisam ja protiv toga. Problem je u tome što Marija nije spavala noćima, a sad ti kad je već vreme da se dete može igrati s tobom, ti si tu. Nisam skapirao ovo opet. Pa mislim da je to baš pohvalno, da je to sada rasterećenje po vašem za Mariju, a dobro za dete. Okej. Ja onda ne razumem dobro. Hvala vam, gospođo, što ste se uključili. Hvala, Ivane, na odgovoru. Hvala vam. Idemo na minut dva, brzo smo ovde.